pričao je sa njom. Filip Car i Dalila Dragojević, danas su pobegli iz zadruge nakon što su razvalili vrata u Rajskom vrtu, a pre njihovog bega car je imao žestoku raspravu sa Viktorijom Mitrović. Učesnica zadruge Viktorija Mitrović koja je nedavno pokušala da napusti zadrugu iznela je šok detalja o Filipu, te tvrdila da on navodno ima dogovor sa produkcijom, što je on oštro demantovao. Dobro, hajde nisam ništa rekla, ovde ljudi ulaze izlaze, dobijaju informacije o varanjima, reality priče, e pustite me. Rekla je Viktorija, ja kad sam imao 4-5 sr, **, sedeo sam sa obezbeđenjem sam, niti sam dobio telefon, niti da koga vidim, niti jednu informaciju, rekao je Filip. Pa jel sam ja to rekla? Rekla je Viki. Pa meni sad to može pasti na pamet, dodao je car. Pa znaš, šta meni sad može pasti na pamet, da si u dogovoru sa produkcijom, da igraš reality priču, da sam te ja videla kad si izašao u emisiju da si stajao kod vrata, da si u tajnom dogovoru, govorila je Viktorija jel svesna ona šta priča, jel si svesna Viki šta pričaš, da je on u tajnom dogovoru sa produkcijom, rekla joj je Miljana. Ne, da je ovde u tajnom dogovoru, odgovorila je Mitrovićeva. Pa onda si čula da sam molio da mi srede doktora, da idem kod lekara, rekao je Filip. Ne, to nije bilo tad, ja sam samo prolazila, imao si napad panike, tamo iza kapije, nastavila je Viktorija.